Vidiš šta si uradio. Od onakvog... I sad ti trebaš da pitaš koliko to može da razvije. Niko nikada mu nije doterao motor, nikada. Šta misliš kakav je Tomas? Kakav si šmeker, jebote bio. Sjeda, ja sam bio šmeker u prvom kažu. Evo ovako, danas imam previše obaveza, ali sam rešio da snimim zadnji pozdrav sa Draganom Mirkovićem. Bro, hoćeš da kažeš kako si zadovoljan? Nikako, znači ovo je odrađeno katastrofa. Jovan, to je skandal, ne preporučujem ga nikome. Niko nikada mu nije doterao motor, nikada. Jer ovo je katastrofa što je uradio. Od onakve lepotice. Od onakve lepotice si napravio ovu katastrofu. Pazi, još sam ti skinuo sve. Ne bi znao šta ti kažem, ne bi znao šta ti kažem. Osim, bežite od ovog čoveka, nikako mu ne dajete motor na prepravku, što dalje od njega? I like. I like. I like. Ništa, ajde, vozimo kod tebe u garažu na Novom Beogradu. Tako je. Okej, to je to. Sipamo gorivo i... Pre nego što počnemo sa celom pričom. Like, share, subscribe. Ja ga nisam ni zapratio, moram da ga zapratim. Još jedna vožnja sa Draganom. Pa 120 milja. Da, pa. Hvala ti. Prvi quest je gotov. Vukov motor je u garaži, tako da sam to završio, ali sada mi je stigao Beverly. Tačnije, dole ispod, ne znam koliko se vidi, ali curi ulje, najvjerojatnije negde na... Evo, kapljica. Evo je. Imam njega i krenuo sam da radim VMAX-a, pošto u planu vlasnik ima da širi zadnju gumu, stavlja upside down wheel napred, potpuno identično kao što i ja radim sa CX Hondom, napred upside down wheel-a, nazad šira guma. Iste probleme imamo, pošto je kardanski prenos i on ima još jednu želju da izduvi budu ovde, ispod sedišta, tačno ispod repa. E sad, to će malo biti čupavo, ali dobro, eto, to imam danas. Mislim, ne danas, to generalno imam da radim, to imam od obaveza, generalno. Ali sada, prvo šta mi treba je brake cleaner, pošto nemam više. E sad, šta sam hteo da kažem, kada svim ovim motorima je potreban servis, ja po brake cleaner idem... Mislim, nemoj sada mi izdoš kad snimam video. Tomas. Tako da, trčim časkom po brake cleaner i vraćam se. Vrti snim za vlog. Šta misliš kakav je Tomas? A ni te Max nije loš. Napokon, završio sam radni dan, sredio celu garažu. Na ovom skutarčiću menjamo ulje, pa čekam da se cedi. VMAX, izvini, moraš da čekaš. Ovaj rep
ovaj danas sredi ovaj nosač tablice, rep sam ja krenuo i on će morati sutra. Sada se bacam na moju zadnju vilu i gumu 160. Nisam siguran da li sam napomenuo da imam staru jednu 160, nisam uspeo da kupim nove, pošto trebam da kupim prednju i zadnju novu. Stavit ću za početak staru, mislim da je Dunlop 160-70 i krenut ću da stružem ovaj ovde deo vile. Skinut ću ovo, skinut ću kočenje klešta, za sada mi nisu potrebna, tako da se bacam na posao. To su milimetri u pitanju. Još trebam da bijem. Fora je u tome da sam na dobrom putu. Ovo je okej, okay, još uvek trebam da guram ovaj lim kao unutra. Jedan mali fail, gumu nisam uspeo da vratim kako treba, tako da nije napumpana. Za sad je to. Lepo sam počeo. Trebam da vratim ceo ovaj var, ojačanja, ali imam problem broj 2. Sa ove strane je kardanski krst koji ide u ovom ovde delu. Ali do diferencijala ide ova budža na kardanu. Tačnije i onda kako sam ovde gurao, gledaj ovo. I dalje neće. Zato što je ovo sad ovde manje nego ovo ovde buđa. Ukoliko uspem da skinem ovu buđu i prođe samo kardan, onda će biti dobro. Ukoliko ne, ne znam šta da radim. Riknuo sam. 8:15 je, idem da klopam i palim kuće da editujem ovaj video, pošto nemam pojma, za danas mi je dosta. Meni je bitno da sam na dobrom putu, a sutra ću srediti gumu, tačnije molit ću kovu da mi vrati ovaj točak kako treba. Vidjet ću šta ću raditi sa kardanom, ukoliko može ova budža da se skine, bit će super, ukoliko ne, u problemu sam. Okej, to je to. Kraj za danas. U jednom trenutku sam bio u takvom tripu da je i felna kriva, tačnije da sam nešto uradio kad sam gruvao ovu stranu. Ali srećom nije, stavio sam ovo, zavrteo. Nije.